smo na Balkanu dobili vakcine. Svi su, Bosanci su dolazili da se vakcinišu. Hrvati su dolazili da se cijepe. Hoću da kažem, dobili smo vakcine, ali kako i nećeš dobiti prvi vakcine kad imamo predsjednika koga svi vole, jer on je dobar čovjek. Kad si dobar čovjek kao on, pa svako će ti se naći od prijatelja da ti pomogu. Pa znaš kad odeš na more, pa te zgotivi gazda tog apartmana, pa kaže, aj ponesi malo slatko, malo meda, da vide tvoji kod kuće, ti ne treba, ajde, nemoj zajebavati. Dobar si čovjek, pa ti da. Pa tako je Vučić kad je otišao sam u kinu po respirator. Pa kaže, imate li vakcina? Nema. Ajde, mi ćemo malo zapakovati. Ajde. Kaže, ne treba, ajde, nemoj zajebavati. E, Boga ti, ponesi pa malo probajte, ajde. Pa javi kako je. Prijatelj. Pa onda Rus dođe. Kaže, Aleksandre. Kaže, ej, Aleksandre. Kaže, ajde malo ćemo zapak. Kaže, nemoj, Kinezi su izdali. Kinez ti dao, aj nemoj se bavati. Kinez peče, a nemoj se bavati. A nemoš Kinez to lijepo da ispeče, pa to je naša prava ruska. Ajde, zapak, kaže, aj malo ponesi kaže svojima. I šta će? Prijatelj, jel? Dono i to, evo imamo. Pa onda, ova američko-nemačka, da to je čuvena američko-nemačka ljubaznost za Pfizer. Došao Nemac, kaže, Aleksandre, stani malo. Drži. Ne, molim? Ja sam čuo. Pa ne, dali su, ko je dao? Pa da Kinezu i Rusu su, malo su nisu ni puno dali, drži ovo da ti ne bi jebo mater, bre. I šta ćeš ti ponesiš i nikoj vakcine. I sad su nama budalama dali da mi diramo šta ćemo da primimo. Ja koji do marta nisam znao da epidemiolog postoji. Ja da znam šta da primim. Sad smo se podelili, samo da se delimo, ljudi, ej. Sad smo se podelili na ove koje se vakcinišu i koji se ne vakcinišu. I jedni i drugi su budale. Desi, brate, desi, brate. I se vakcinišu, jesam. Koji si ti budale? A ti? Ja nisam. Koji si ti debil, brate? A ovi što su se vakcinisali, su se podelili na Amere, Ruse i Kineze. Desi, maturi, desi, brate. I se vakcinisao, da, bravo bre, ti da, bravo bre! Šta si uzao? Kineza. Koji si ti budala? A ti Rusa, koji si ti debila, brate moj? I onda, da li ste nekada uhvatili sebe da serete o nečemu, a ne znate ništa o tome? Samo da biste bili u pravu. I to je stvarno tako, ali mi smo se, sad ću ja njemu da objasnim, on će meni pratiti, jebote pa, pa kineska ne valja, jebote. Što? Što? Mi smo čuo, brate. Što? Zato? Pa, brate, što ono? Čitaj malo na fejsu, brate. Ono kinesko ti, brate, pa, ti da? I ona ti, kroz plazma, to sam pročio. Uđe, rekla, Ruska tvoja, pa brate, Rusti, sad? I on kad uđe, to je skoro, štiti. A sad kad oko stručno kažeš, možda sam se i zajebo. Hoću da napravimo vakcinijada 2023. Manifestaciju, da probamo vakcinu. Dođe svira, ne znam, muzikica, ne znam, nastupa, doktor Iggy, to je kao. Imaš maskice, se prodaju tu, znaš, razne sa cirkonima, ovo, ono. Maska je novi intimni deo tela, znaš, u čemu si u maski, ovo. Znaš, nema više gačice, nego daj masku da vidim. Samo čekam tanga masku da naprave. Tako što ne može jezikom da me izdaš. Dođeš, dobar dan, evo mi sa ekipom, reći ime vakcine koje imate, a, ovo je peko pljeske, evo, samo malo vakcine. Evo, kaže, imamo ovu, kaže, kinesku, kaže, imamo rusku, kaže, američku. Rekao, dobro, reći mi, ajde, malo me upute, ne znam, je bio ništa o tome.
Kaže, pa evo ova Kinezka, kaže, posle njega toga, kaže, kad primiš, dva dana ne smiješ alkohol da piješ. Dobro. Kaže, ova Pfizer, ova američko-nemačka, kaže, posle njega dve nedelje ne smiješ da piješ alkohol. Dobro. A Ruska, koja kaže, Ruska, posle njega šest nedelje ne smiješ da piješ alkohol. Dobro. Dobro, ali ok, sad se bi malo kao smanjili izbor, ali šta ljudi najviše koriste da, u svetu? Kažemo, po Kinezu kinesku, Amerikanci američku, a Rusi kinesku.